Pozdrav svima ljudi, danas ćemo gledati mapu Ghost City. Mi sad UMCPE, pa ne mogu ta govna jem, prespavam, ovo sam naš UMCPE. Oh my god, UMCPE, MCP Minecraft Launcher. Skinite na Google Play, džabe bajo moj, džabe. Znači, ovdje nešto nije završeno, ali sastavite vi to koliko je ljudi. Gledajte, ovo tu nije završeno. Znači, gledajte koliko. Gledajte, znači, gledajte ovo. Tek se tamo završava. Evo i brdo je ovo napravio, znači on je i brdo bukvalno napravio. On napravio, znači on je ovo bio ravan svijet, on je sve ovo napravio. Ovdje je samo bila zemlja. I on je sve ovo napravio. Znači, liku svaka čast. Jedan kratak video, ali ljudi, gledajte mapu. Znači, svaka čast liko je ovo napravio. Ovo glupo, ne znam što se mučio. Ovoliko za ovo, kao nije ni adventure mapa, nego ja, voli food. A, voli hranu, jo, sad to voli hranu. Ajde, uđemo u kuća. Fali krevet. Evo ga krevet. Evo ga. Ne može krevet stati. Kao što vidite, kuhinja, ništa često, tači je svašta. Znači ova kuća je ekstra. Samo sad prašina stigla. Prašina stigla. I da je još zapalimo. Eto. Led moramo da sjebemo šticama. Bum, ali led. Znači, lepa kuća je bila velika. Vidimo šta ima. Ođe. Pumpa, samo da ga ne prepumpa. Šta radi sad? Jebe. Nema ništa posebno, šta je ovo? Bedroom. Idi govna. Ti ćeš duplo zabiješ. Šta bi ovo? Milašine?
bilo. Ipak ljudi, to je bilo to što se epizode. Kratko vam pokažem koliko se lik namučio i ja mu rušim. Čekajte. Nemoguće. Nemoguće. Ovo ću dobiti. Čekajte me. I evo ja sam stavio koliko sam mogao. Još malo. Evo ga. Zabavno, izvinite. Vinakovanje pali. Ladno. Ljudi, gledajte, znači lik je brdo sam napravio. Vidite samo koliko je to. Evo. Malo obreni, kako se to, Moskva. I to je bilo to što si dala.